sen bir majkët? Lutë sen. Në kohë se lutë majkët? Në dutu. Në shtë mi reku. Šta ti reku? Dožu tamo, ja ležim umorna i on kaže, hoće da gleda ti i ja smo ležaljke i onda hoće da gleda neki krupni seks i neki fornići uživo tebe i mene. Šta rekao smo ti? Ležaljke neki, tempoj. Fornara. Pa to je bre, pa to je jedan seksualni manijak od ranog detinjstva. Nije slađo, moj tuto seksualni manijak. Pogledaj ga, malo ti kako se ponaš sobola. Ja što je sladak. Yes. A me iznervirao, neću, neću još da se družim sa njim. Gledaj se tamo, gledaj se samo gledaj kako se sad. Tuto! A šta vidiš, mili, ovde? Vidi? Ja šta vidim tu. A... A vidim ovaj žensku, kako je dobra ženska. Znaš šta, ja višnje preferišem plavuše, ali ta nije losa. Dobre, znaš. On nije normal, razumeš? Evo sad ću ponovno ti to kažem, mi ne veruš? Ma nije, slažu to... Pa kako nije? On ima dioptriju veliku, onda on ne vidi dobro. Tuto! Tuto, a šta ovde vidiš? Au, slađo, ta je mnogo bolje ženska od me. Ta je ženska vrh. Znaš šta? Ona me višnja je podseća na panelu Anderson. Ali ne moga sve culanka. Super je. O, ženska odlična, majke. Sve da mojim te. Slađo! Šta slađo? Moj tuta je seksualni manijak. Ovo se drogira, bre. Ko je seksualni manijak? On je bio seksualno opterećen na čovjek, bre, tato. Tuto! Ajde, bre, mojim te. Jesi ti seksualni manijak? Šta si mi ja seksualni amonijak? Ja seksualni amonijak! E ja tebe tako i dejstvujem, tako da sam amonijak neki. A tuto slađe mi rekla. Tuto slađe ti rekla. Pa šta si nego ne ugrožen? Od svega vidiš ženu. Opterećeni manijače, bre. Yeah. Ja, seksualno opterećen. Čekaj, izvini, molim te da se dogovorimo nešto. Ko ovde pokazuje ženske? Ja ili ti? A? Ko? Pa ti si seksualno opterećen, ta ti si seksualni amonijak, a ne ja. E, bre, beži, bre, tamo, bre, drogiraš se 100%, bre. Ti si me, ja se drogiram. Ja. Ko ti, bre, rekao se ja drogiram, odakle ti ta ideja? Ptičica jedna mi rekla. I posle pričamo, tu se se drogira. Ja izgledam lud, se izgledam blesno. Ja se kao drogiram, a ona... Ona razgovara s ptičicama. Pa to nema smisla. Pa ja sam... Pričici s ptičicama slobno drogira, ja... To da se ja manik, nisam... Nema nikakve ve, ajde. Jesi videla? Šta je sad da radim? A pa sad ne možeš da radiš ništa. Kad si se udala za ludaka, razumeš, to ti je vek i amin. To ti je završeno. Udala sam se za ludaka. Za klasičnog ludaka. I ti nisi ništa bolja, ali...